Još jednog Jablaničanina sa inicijalima HM nađosmo, ni on ne vjeruje policijskom saopštenju. Pa ja ne znam šta je to, ljudi. 3 policajca ne mogu traktor jedan da ufatu. Šta je to? Kako ne more policajac da ufatu trču za traktor? Pa to je 20, a traktor više nije 15. I ne more policija da ufati traktor. Razvija 220, Deflander, da ne ufatu mašinu 20 koja razvija. Majme, pušći me sadek da snimamo, da nađemo traktor, pušći me, da ga ja 3 put razminem ta traktor trčući. 3 put. A oni tamo navodno nisu mogli, za malo ih pobio, vezali na noge zavoje, a što mi kaže ranu. Ranu neka kaže. Razrušene su ograde u Jablanici na više mjesta.